Kreće četvrto veslanje 500 tona. Nalazimo se u Dubrovniku, veslački klub Neptun. To je ta ekipa, Luka Gruž. Ovo je čamac koji će se veslati. Nakon 3 veslanja koje smo imali, 2020. i jednog veslanja 2021. trebalo je nešto što bi nas sad dodatno motivisalo da u svemu ovome i uživamo, a i da bude izazov. Pa smo rešili da to bude more. Odlučili smo da to bude Dubrovnik i Dubrovačko otočje koje se zove Elafiti. Da bi to uradili, morali smo da napravimo jasne maršrute, a pritom sam čamac i rekvizit nije isti kao čamac koji može da plovi rekama i nekim mirnim vodama. Čamac koji može da plovi morem, koji može da izdrži sve vremenske uslove, nije takmičarski, nije trkački čamac koji mi imamo u Beogradu i kojim se nastupa na velikim takmičenjima. To je čamac koji je kostal. Evo kako izgleda čamac iznutra. Ovo je čamac za kostal, double scull. Ima visok pramac da može da probije talase. Taj čamac ima zapremenu volumen, isti kao što je i takmičarski čamac, ali njegova građa je prilagođena moru, prilagođena je talasima, prilagođena je da pramac može da probije talase, kraća mu je dužina i veća širina zbog samog stabiliteta i balansa čamca. Probali smo čamac, što je jako bitno, i u stvari ustanovili tu ključnu razliku između trkačkog čamca za regularno veslanje i tog kostal čamca koji je dosta kraći, širi, više podsjeća na neku dasku i manje je upravljiv. Ne samo zbog talasa, nego i zbog njegove konfiguracije. Nema te karakteristike kao regularni čamac. I najviša je razlika naravno u stabilnosti čamca i jednostavno lakše se, pošto je, da kažem, više pluta kostal čamac, mnogo se jednim zaveslem možda ga okreneš za, ne znam, 30 stepeni, što ne bi mogao u rečnom dublu, ali nema neke ogromne razlike u veslanju. Mi takav čamac nemamo ga u Srbiji i bilo je pitanje da li možemo da ga nađemo u Hrvatskoj. Zbog toga sam se ja uputio u Dubrovnik, u veslački klub Neptun, i sticajem sretnih okolnosti takav čamac Neptun je imao. Čekamo tebe, a ti Sofi. Čekaj. Samo polako. Da li, pošto vidio sam da skupljate te tamo stvari, pa sam doneo, znaš, da ti to, što bi rekli, damo i da sva četvorica potpišu. Potpišu, fenomenalno. Znaš, i da vam to ostane, eto, učestvovali ste u nekoj ludoj stvari glupoj. I sad, evo, znači, kuda ćemo ići? Kad ćemo mi veslavati? Šef kuhinje na putovanju je bio, kao i uvek, Viktor Nikolić, koji nam je spremao odlične mediteranske specijalitete koje niko živi nije do tad probao, ali on je rekao, gdje je to naučio? U vojsci da sprema, tako je on to rekao. U Radovićima i u Puli je bio u vojsci. U Puli, da, zato je i tunjevina bila stalno na meniju. Evo pomidore. Može? A može i slika, je sa fotka neka. Opa! Da se vidi, dobili smo poklon od predsjednika kluba. Okreni. Ja. So. Luka Neptun Dubrovnik. Opa! Šta je stvari, be? Kako se putuje na bugarski način. Ovo je gurmeo jastuk, anatomski, pre svega. Ali ovo je najvažniji deo. Da. Ovo jeste malo prljav, prošlo je dosta, ali... Zaboravili smo zvučnik, možda verujem. Kao turisti došli smo do Dubrovnika, do centra samog,
Tamo ja bih istakao oko, jer umor je već krenuo tad da me stiže, verovatno se telo prilagodilo na situaciju koja će rastati uskoro. Ja sam, u 8:30 u kafiću u Dubrovniku zaspao. I tako odmorio se jedno sat vremena i posle nazad kući opet na spavanje, to jest kući u klub. Dobili smo dojavu da migranti neki su ušli u veslački klub, u prostorije kluba. Sada ćemo da proverimo što se dešava. Ovdje definitivno ima nekoga. Hey, sorry! Excuse me! Ovdje. Excuse me! Napravljene su etape, mi smo se spremili i ujutru u 8 sati nakon doručka isplovili smo. Dobro, mi u svakom slučaju krećemo za 10 minuta, brod je natovaren, gorivo, voda, hrana, sve. Psihološki smo spremni. To je važno. Ništa, krećemo, namazali ste se, spremili ste se, kačketi, majice su tu. Evo, krenite se. Evo, maršruta je tu. Evo ga, kuda idemo i to je to. Sa nama je i naš domaćin Maro, za koga ne možemo da kažemo ništa što je loše, samo dobre stvari. Stvarno, zahvaljujemo se odmah Dubrovčanima i Dubrovniku, a pre svega Maru i veslačkom klubu Neptun koji su nas dočekali. Evo sad nas ispraćuju, 8 sati je, subota ujutru, 31. jul. Tako da eto, Maro, hvala, šta da ti kažem, pozvani ste u Beograd da budete gosti veslačkog kluba Partizan i hvala, šta da kažem, eto. Hvala vama i sretno danas, a mislim da je ovo samo početak jedne lijepe priče. Malo će biti maestrala popodne, to znaš. Ne, to je dobro da im ne bude vrućina. Evo, krenula je prva etapa, izlazimo iz Gruža u Dubrovniku. Prva stanica nam je Lopud i plaža Šunj. Ora Medžid! 10 na sat. Ulaz u rijeku Dubrovačku i most Franje Tuđmana. Znači vidimo ponovo mlade momke. Kako oni se bore, momci, ovo svaka čast. Vidimo jednog mršavog momka na kecu. Dosta je to dobra forma. Evo je Dubrovačka policija. Evo mašu. Ko hoće da maše, neka maše, ko neće, ne mora. One plovi jedna mala barka. Jače desna! Ne samo to. Kretat ćemo se odavde, obići ćemo ovo ostrvo i idemo ka Lokrumu. Posle toga nam je plan da obiđemo otok Šipan, Jakljan i noćenje u Slanu. To je plan za prvi dan. Vidite, krenuli su valovi, puše maestral. Ovdje je svi teško biti. Ali dobro. Malo ekipu. Evo tu su malo kapetana. Idemo levo, Jasku! Levo! Još jedan! Dobar pravac! Ali ove talase ni ne vidim. Ekstremno. Razijete 6 čvorova. To ti je 10. Ali ne znam. Ide čamac ko ludija. Što bih istakao, krenuli smo Igor i ja prvog dana, vreme je bilo, da kažemo, savršeno. Voda ravna, mirno, znači idealni uslovi. Kako je bilo? Vrhunski, brate. Kao Pirati iz Kariba. Ali generalno ono što je baš onako izradite specifičnost u odnosu na taj rečni deo veslanja koji smo imali je zamena samih posada, jer ovde prvo drugačiji je čamac koji nas je pratio, drugačiji je ovaj čamac, mnogo je manje upravljiv, talasi okreću sve vreme, jedino što je ovaj čamac kudi kamo stabilniji i samim tim nije bilo nekih problema i bojazni da ćemo možda se prevrnemo, a i da se prevrnemo ipak u more smo se prevrnuli, nije da smo u neku
fekaličnu Nije vodu. čukarički rukavac. Pa, bukvalno, da. Provlačim! Mirnije kraj! Prva etapa 10 km završena, ja i Žile smo dominirali, naravno kao i uvek, spremni psihološki u glavi, spremni u srcu i Druga etapa krenula je kao ostrvu Sveti Andrija. Evo možete vidjeti momke kako veslaju. more mirno, Koncentrisani su. more mirno, nebo plavo. Čamac lepo plovi. Izuzetno plovilo. Dobar pravac, dobar! Evo momci prilaze ostrvu. Sveti Andrija. Da, jeste. I kako je more modro. Evo kraj druge etape, pristižemo na plažu Šunj, ostrvo Lopud. Tu stajemo na kupanje i onda nastavljamo dalje posle. Pravimo ovdje utvrđenje da se ne pomeri. Evo nas, završeno je prvo kupanje. Posle Šunja kreće treća etapa. Evo ih Žile i Špagi. Evo možete vidjeti lepotu stvarno. Krenuli smo iz Dubrovnika koji se sad već i ne vidi sa ove strane. Ali eto, pogledajte vi samo plavetnilo. Bravo, dobro je, super, top. Bravo, momci, to je dobro. Evo nas ovde i dalje neka polovina treće etape. Dosta su se vremenski uslovi promenili što se tiče vrućine. Zaista možemo da vidimo naše momke kako skapavaju ovde. Vidno su iznureni, možemo vidjeti to. Gore su se talasima. U zaveslajima. Evo Sad stali su da odmore. Prvi dan kad smo veseli, ti i ja smo bili negdje oko 1:30 je bilo, da se sjećam tačno. Znači, vrućina onako peče, nije nam dobro. Hoćemo da se onesvestimo koliko je toplo. I Vića nam baca hladnu vodu iz čamca, krećemo da se polivamo kao da sam spavao 10 sati, znači takav osjećaj je bio onako... Da, sveći kako smo bili mutavi posle kad smo izašli. Da, totalno, imaju snimci. Znači, Udarite sunca, ni ne primetiš. Ovo je to, bravo momci! Zaslužili. Svaka čast! Kako bilo, momci? Ajmo komentar. Ste malo Jel ima temperature? brate, baš je vruće, znači... U jednom trenutku pripneš svoju ruku i ono peče, brate. Idemo četvrta etapa. Prolazimo između Šipana i Jakana sad, Igi. Priđi ka nama, vraćava more od stena, znaš. Ispravi se malo! Super, dobar prelaz, Igi. Super. Ono što je isto zajedničko za sva veslanja je zaista prvo to druženje, drugo neki naš koncept i snimanja i podrške jedni drugima što zaista treba istaći. I mislim da smo svi bili malo raspoloženiji jer ipak more u pitanju, malo smo bili bezbrižniji jer već smo imali izvesno iskustvo na ovim dužim veslanjima. Tako da zaista sve pohvale ekipi, čak i momcima koji su veslali sporije od nas, Filipu Živkoviću i Igoru Španutu, ali voleo bih da naglasim da to nije samo naš subjektivni osjećaj, nego to prati i GPS brzinu.
momci, svaka čast, levo je Jakljan, desno Šipan, između ostrva prolazimo. Momci se približavaju plaži na Jakljanu. Sad se otvara pogled prema zalivu, ajde baš da vidimo. Još jednom! Dobre! I da, ja bih istakao isto i te neverovatne mirise koji se sreću na Jadranskom moru, da kažemo Jakljan sam, kada smo prilazili, onako divljina, pustoš, nema nigde ničega, osjeća se neko onaj miris borova, smole. Ostaje nam 5. tura do Slanog danas, prvi dan. Kako je bilo? Budu nezaboravno, dobro je. Ruke, di ruke? Evo, kreće ovako. formiranje. Dobro, nije loše. Ja sad je od mora to zalečen. Ali on imaš talena da dobije žulj tipa Na neprirodno mesto je. Ovo vam je meze. Meze kvaliteta, nema šta, vidi se. Ovo se zove Vićin kup. Ovo je Slani kup. Samo jedan close-up. Ima svega. Evo, polako kreće 5. etapa. Evo Vlada, Čeki, Vića, Kavaleta na pramcu. Bravo momci, najjači ste! Polako je krenuo i da puše neki vetar, maestral, tako da ide sve nekim svojim tokom. Hteo bih ovom prilikom da pohvalim i proizvođača kompaniju Eurodiffusion, ali i da uhvatimo par dobrih zavestaja kako rade kašike. U pozadini se vidi mesto Slano. Vidimo se momci bare sa talasima. Krenuo je da duva i vetar. Aci Marina Slano, brod Berlina, veslačka ekspedicija 500 tona, Nikša. Dužina je 10 metara, brod Vrlina, širina je 3 metra. Ok, evo mornari se trude reći vam oni na koji točno grad da idete, to ne čuješ li? Jedna molba, dečki, samo. Imamo veslački brod koji moramo dići, imamo i kavalete za njega. Znači, bilo bi dobro da je negdje na gatu do nas ili negdje gdje vi kažete. Jel vam više odgovara da idete na Muringe ili Bosnu, na vanjske pontone, ako vam treba nešto zaraditi? Mislim da je bolje na vanjske pontone jer nam je lakše dići veslački brod. E pa dobro, onda imate 2 vanjska pontona, kraj jedrilice sa 2 jarbola, to jest iza nije možete. Jedna molba, možemo s unutarnje strane pontona biti? Može, ali doćemo mi i gore se ima jedan brod vratiti na to mjesto pa ćemo vas mi staviti. Ajde, pratimo ja vas, hvala. U Slanu smo bili stvarno dobro dočekani, brod je bio privezan, izvukli smo veslački čamac na marinu, oprali, čekala nas je večera, u marini napravili su nam ljudi, kupali smo se u bazenu. Nikakvi polupani, dolazimo sa veslanja i prva stvar koju radimo, naravno, operemo čamac, presvučemo se i idemo u bazen odmah. I onda je u bazenu bilo, da kažem, rezimiranje tog dana. Opuštanje, što se kaže. Tako je, šta smo radili. Da. Malo žuljevi da se hlorišu. Ušli smo u bazen i, naravno ja, sam ostao onako nepomičan jedno 2 sata, odmarao se od svega tog umora koji je sledio od veslanja. Veslače je sačekao taksi, odvezao u kamp. U kampu su napravili svoj bivak. Oni su tamo prenoćili. Ono što je glavni neki utisak tog prvog dana je bilo zaista fenomenalno vreme za samo veslanje, jer nije bilo ni talasa, sunce je baš onako bilo pržilo, to je jedini minus, ajde da kažemo, i kupanja na plaži Šunj su bila nestvarna zaista. Mi smo se probudili u Slanom, čamac smo spustili u 8 ujutru i 6. etapu su veslali Igor i Čeki od Slanoga do Jakljana. Već taj drugi dan
nije bila prognoza baš tako dobra, nije bilo za lagano veslanje. U svakom slučaju mi smo krenuli, šta god da bude, rešili smo da uradimo naš zadatak. Drugi dan smo krenuli iz Luke Slano, veslali smo ja i Igor. Dok su bili unutar, da kažem, uvale od same luke, tu je bilo mirno, ali onda posle kako smo izašli na otvoreno more, talasi su se podigli, koliko su čitavali talase, na par metara. More je bilo po njihovoj onoj lestvici stanje 3, što je u principu, ja mislim, oko 1,5 metra su bili talasi. Krenula je 6. etapa, ide se do Olipe, vetar duva malo jače danas, jugo. Kao što možete da vidite, more je uzburkano, ali za sada čamac uspeva da izdrži nalete vetra i talasa. Znači, dosta bilo teško za veslanje, to su uslovi na koje mi nismo navikli, jer obično na reci to ne možeš da vidiš nigde, to je nemoguće. Mislim, generalno to su, po prvi put da se susrećemo sa tom nekom vrstom i vode, da ne kažem... Pa i sama tehnika veslanja se razlikuje, zato što to mora se paziti, znači da se vesla više pritisnu, da se napravi veći luk, da se... Kraće se vesla. Bitno je samo da se kreće čamac, znači samo bitno da se ne stoji. Tako da taj drugi dan je zaista bila kataklizma, to je iskreno ne ponovilo se, to je bukvalno razlog zbog kojeg čovjek može da kaže veslaću samo na reci, otprilike, i neću preterano eksperimentisati, ali je ono što posle kad se vidi na snimcima može stvarno se zaključi da je krajolik nestvaran, u smislu vredelo je tog mučenja, ili da kažem na taj... Ovo je 25-6 km na sat, talasi su otprilike 60-70 cm. Ali evo, ekipa prolazi polako i lagana. Ovo jeste veslanje, ali je i potrebna velika veština i fizička sprema. To je bilo najgore parče veslanja, ja mislim, ikad što smo veslali. Za sad. Uvijek moramo da kažemo tu, da se ogradimo za sad, jer uvijek može gore. Borite se, ovo svaka čast! Mi smo stigli do Jakljana, u Jakljanu u 7. etapi seli su špage i žile i oni su trebali da dobace do Mljeta. Ajde, normalno. Mislim, ja sam veslo sve vreme s oskutom. Spušaj se slatkom vodom. Opa! Bravo, momci, idemo nazad! Evo je druga etapa današnjeg dana, heavy metal je u pitanju. Jakšan, ovamo! Jako su veliki talasi bili početkom druge etape, skoro 2 metra visine, tako da smo zajedničkom odlukom došli do ideje da promenimo destinaciju Mljeta za Ston na Pelješcu. Slaj, idemo nazad! Idemo Jakšan, ovamo! Bravo, momci, idete, uvatili ste! Prvo su bili talasi od pola metra, pa su prešli na metar, pa na 1,5 metra. Čamac je sve to trpeo, veslači su sve to trpeli, ali je jednostavno nije bilo više za veslanje. Najveći problem je bio u tome što ako se bilo šta desi, bilo kakav problem da neko od ekipe ne može da odvesla više, nije bilo mogućnosti zamene. Iz prostog razloga što veslački čamac nije mogu da pristane uz motorni brod. Sigurno mi bi stigli do Mljeta, ali kako bi se vratili, to je pitanje. Da, tu je... Čamac može da izdrži te talase, on može da podnese sve te uslove, da kažem. Mislim da je čak bilo gore ovima koji su bili na gliseru nego nama koji smo bili u čamcu, jer je kraći čamac. Pa dobro, to je teško, da, ali bilo je dosta problematično, ne zato što ćemo mi da se prevrnemo ili ne znam da pukne čamac, nego zato što tim tempom koji smo mi veslali na tim talasima stigli bi do Mljeta verovatno uveče, što nam svakako nije odgovaralo. Okrenuli smo se i ušli smo u Stonski zaliv, koji je ipak zaklonjen malo bio. Tu se nalazi mesto koje se zove Kobaš. Izašli smo, popili smo neverovatno dobro pelješačko vino, koje je bilo nezaboravno, sačekao nas je domaćin restorana. Na talasima, to je isto ja mislim da se prvi put desilo bilo kome od nas, da smo uhvatali talase, bukvalno da surfujemo pod 5-10 metara
bez ikakvog veslanja, jer su talasi bili u pravcu u kojem smo veslali i išli smo ka Stonu i tačno je to bilo suženje ka zalivu, u stvari ka ulazu u zaliv gde je Ston i Žile i ja smo, ja mislim, surfovali jedno bar 15-20 minuta, bukvalno milina Božija. Čamac pokupi brzinu i Čamac skupi brzinu, ti samo proceniš kada zaveslaš i teraš dalje. 8. etapa, nakon tog Kobaša je bila, odveslali su Igor i Čeki od Kobaša do Stona. I idemo 8. etapa, stali smo bili malo u kafanu, popijemo vince, idemo sad u Ston. Tu smo na jedno 4-5 km, kažu nam da ima 3 milje do Stona. Tu ima kanal, zaliv, pošto je danas veoma jak vetar. Momci su sad krenuli, valjaju po talasima. Ide talas, još malo! Trebalo bi da stignemo u Ston za nekih 45 minuta. Tamo ćemo da odmorimo, se okupamo, da vidimo malo stari grad. Svuda je jako sudski prolazi i evo ga stari grad Ston. Tu ćemo se odmoriti, da nešto pojedemo, pa se nastavlja putovanje. Nakon toga smo u 9. etapi Žile i Špagi krenuli od Stona ka Slanu. Izlazimo iz Stona, starog grada. Evo još jednom da bacimo fotku na solane koje tu stoje i na stari drevni grad. Vetar je i dalje u povoju, međutim njegov intenzitet je dosta slabiji nego u dolasku, tako da očekujemo bolje vreme. Ne, ja sam imao utisak da kad god oni uzmu da veslaju, njima bude lepo ono vreme za 18, da ne kažem neku drugu reč na U. A mi kad sednemo, znači katastrofa, mrtvo more, talasi se odbijaju, vraćaju se, bukvalno ono žulj na žulju. Kiše, orkani, da i... Ćelije se žive raspadaju, ali bukvalno. Prilikom izlaska iz Stonskog kanala zamenili smo Žileta i Špagija za Igora i Čekija u 10. etapi da odveslaju do Slana. Igor i Čeki veslaju. Ovamo desno je izlaz u Mljetski kanal. A ova ekipa koja se bori sa talasima sad je kontra. Vetar bije u leđa. Vetrovi su se toliko digli da više veslanje, ne da nije bilo moguće, nego je više je to postala veština. Momci, odlično, ovo je 5 čvorova! Kičma strada, ruke stradaju, znači sve stvari koje nemaju tolike veze s ovim veslanjem koje mi poznajemo. Žile, ide. Ovo je genijalno. A mi ko konji jebote vesla. Ovo je moderna disciplina, vodeni bob. Znači, zbog aerodinamike se leži. Možda izgleda kao da momci nemaju mnogo uticaja šta se dešava, ali oni zapravo kontrolišu. Mi smo se na kraju uspeli da se dovučemo do Stona. Opet nas je sačekala večera i hvala domaćinu Stona. Veslači u šatore, brod u marinu. Drugi dan smo se vratili praktično iz Stona do ponovo Slanog, gde nam je bila, da kažemo, baza. I onda smo u tom povratku su se talasi još više pogoršali. To je bukvalno bilo na nivou da jednostavno nije imalo svrhu veslati, samo smo lomili sebe, čamac, postojao je rizik da se slomi neko veslo, da se nanese neka šteta našim domaćinima, tako da smo se
opredelili usled toga da se vežemo za matični čamac i da nas tih nekih 5-6 km koliko je ostalo u povratku do same marine, do ulaska u stvari u zaliv, da nas oni odvuku, što je generalno u teoriji zvuči zaista kao dobra ideja, ali u praksi je nama dvojici, ja mislim, bilo mnogo gore i mnogo teže, jer stalno cima čamac kako upadne u neki talas ili u nekom raskoraku, on te cimne i onda si stalno nekako stegnut. Igor je tada zadobio povredu, ako se sećaš. Talas je udario veslo, izgubio si kontrolu nad desnim veslom i ono, silina udarca i brzine samo kretanja čamca, to veslo udari čoveka u rebro, bolelo te posle par dana. Da. Nije naivno bilo. Jeste. Idemo sada na Jakljan, pa iz Jakljana izlazimo popetom. Treći dan veslanja mi smo odveslali od Slanoga do Jakljana. Evo je, treći dan je konačno došao i tako i naš poslednji dan na moru. Ponovo isplovljamo iz Slanog. Nadamo se da će danas biti prijatni dan za veslanje. Sve u svemu duva jako vetar, ali talasi su za sada na nivou. Kao što možemo vidjeti, nema onih kresti velik. Tako je, metni kašik je u vodu. Kao što smo radili na treninzima. Slano, izlazimo iz Slanog. Ovo je vreme lokalno. Ovo je brzina u čorovima. Ovo je azimutni pravac. Ovo je azimut. I evo ga, 217 stepeni, znači krećemo se na jugozapad. Evo je, polako se dolazi na Jakljansku plažu. Vidimo da su momci imali dobro vreme. Tu smo se zamenili nakon jednog ozbiljnog kupanja. Odličan. 12. etapa su veslali Čeki i Igor od Jakljana do Lopuda. Krećemo, 12. etapa je krenula. Čeki i Igor veslaju. Idemo sad prema Šipanskoj luci. Krenuli smo od Jakljana, tamo sa plaže, tamo smo se kupali. Idemo prema Lopudu i onda Dubrovnik. Ajmo da se gurne voda! I momci izlaze na pučinu, na otvoreno more. Kako ide, momci? Jel može? Ima li posla? Igor i Čeki su odveslali od Jakljana do Lopuda. Tu smo ručali i nakon toga su seli špage i žile i veslali su od Lopuda do Koloča. Evo počinje 13. faza. Ostrvo Lokrum. Momci su krenuli. Vidimo. Veslaju polako. Idemo desna! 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 Tamo! Tako je! Još desna! Još 3 zavesla! Dobar je pravac, dobar! Talasi su tu i dalje. Ali momci odlično guraju. Kao što vidite, ovamo je otvoreno more. Idemo desna! Tu je komandant. On tamo u daljini, ono je Mljet, je li tako? On u daljini. Da, evo Mljet se vidi tamo u daljini i otvoreno more. A mi pravimo zaokret ovamo ka Dubrovniku. Vidimo po ovom mostu ovdje u daljini gde se nalazi Dubrovnik, odnosno tu je ulaz u Dubrovačku rijeku i sa desne strane u Gružu se nalazi veslački klub Neptun koji nam je obezbedio ovaj fenomenalni čamac zvani Bananica među poslom. Kratko, tako, samo kratko! Tu nas je ljuljalo, tu je bilo svega i svačega, glisera i svega.
ali su uspeli da stignu do Koločepa i zadnju etapu, 14. etapu veslali su Igor i Čeki od Koločepa do veslačkog Neptuna u Dubrovniku. Nedelja 2. avgust, 14. etapa, najverovatnije poslednje u ovoj ekspediciji. Ostalo nam još nekih 8 km otprilike do Dubrovnika i još jedno ostrvo u Elafitima u pravcu Dubrovnika, poslednje zove se Daksa. Za sat vremena nadam se da ćemo biti na veslačkom klubu Neptun nakon 3 dana i pređenih otprilike 160 km po Elafitima. Bilo je i lepog vremena i talasa i svega. Bilo je i ekstremnih talasa i od 1,5 metra i jakog vetra i oštrih i kratkih i divne bonace, tako da eto. Retko ko ima sreću da za godine letovanja i posete moru dožive ovo što smo mi živjeli za 3 dana i ovakve mete uslove od savršenih i fantastičnih do najtežih. Ne za veslanje, nego za uopšte plovidbu. I momci, kako je bilo? Bilo je naporno, što se kaže, dovoljno je jednom da probaš i da ne poželiš da se ponovi. Ta zadnja etapa je možda bila i najizazovnija. Ok, razumem. Bljedski kanal je divlja priroda, a ovo je, znaš da je tu, vidiš Dubrovnik, sija sunce, sve je lepo, vetar duva, talasi su metar i nešto i nakon toga sam ulazak u Gruž, u Dubrovačku luku, dolazak do veslačkog Neptun je bio stvarno nezaboravan. Izlazak, vezivanje motornog čamca, izlazak uopšte veslača, jedna večera koja je tu napravljena, u čemu želim da se posebno zahvalim Lovri. Lovro je veslač, veslačkog Neptun, koji je bio naš domaćin to popodne, to veče. Naročito smo se lepo proveli poslednjeg dana kada smo se vratili u Dubrovniku. Poslednje veče krenuli smo ka centru, nismo stigli do centra, vratili smo se nazad, bilo nam je vruće, zaspali smo na ulici na betonu, ali to se ulazi u rok službe. Stigli smo do restorana u kojem smo svi pojeli picu i zaspali, tako da provod je bio na nivou. Fantastičan je bio provod, da. Ono, kad bi neko morao da me pita šta ti je glavni utisak, u jednoj reči opiši celo putovanje, ja bih rekao umor. Znači umor u svakom smislu, u smislu da možemo da zaspimo na betonu, otprilike. Za tih 3-4 dana popili smo, znači tačno imamo zabeleženo 60 litara vode smo popili. Da, 60 nešto litara vode. To je jedna reč, so na ranu. Sve u svemu jedno odlično iskustvo. Odlično iskustvo. Nadam se da ćemo ponoviti tako nešto, možda i još bolje. Pa, gde nećemo. Tako je.